Pošto? Pikti je. Pikti je. 500 dinara kilogram. Koliko? 500 dinara kilogram. To su pikti, a ne one bele tamo. E pa ne znam, ja ih tako pravim, a sad. Ovo su domaćinske. Domaći. Odakle ste? Tu sam iz Pirota. Piroćanac. Da. Idu li pikti? Kome trebaju kupe, kome treba. Kome treba. Paradajz flaša? Da, flaša 450 dinara, 2 litra. Turšija? Turšija 400 dinara kilogram. 400. Ide li posao, kako ide? Kad kako. Kad kako. Nekad ide, nekad ne ide i to je to. Imate svoje gazdinstvo, poljoprivredu. Šta je teško u poslovanju, šta je... Sve je teško, danas je sve teško. Ništa nije lako.